Svako svaštarenje u bilo kom poslu ne vodi vas u pobjede, već u poraz. I evo zašto. Pa krenimo redom ovako privatno. Ako ste dostupni svakoj mladici ili devojka je dostupna svakom momku, ti onda svaštariš i ne vrediš mnogo. Ako svaštarite na poslu, niste vi firmi od koristi, već ćete je brzo oterati u konkurs. Ako svaštarite sa vašim mislima, niste onako odmereni, pretežno pozitivni, znaj da vam neće biti dobro. Za kraj, svaštarenje nikad nije dobro. Budite ljudi koji birate. A za biranje treba malo kvaliteta i znanja i voli vas tati.